civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Цивили е денон аш пред джухане у ретјест е цилјаште шум презенте на ња пјесте фушата ве пара зѓедоре ве на комуникимин публик на контекст зѓедор. На вечан ти ешто презенте джуха е у ретјест на ријетет социјале е цилјан нзит у ретје. Цивили у бен фирје пара се джиташ институционеве, комисионит штетерор зѓедор де прокурорисе, си де медијаве де джит опинионит на вент, че та деној на ашпер де тихединте джита формат де шпрехете джуха се у рейтијес на адресимет публикен га индивида де групе, пореде те джиндет механизам че джуха у рейтијес те мъз бъхет вирале. Мониторими и цивилитка констатуар предоримине джуха се у рейтијес експлиците на ријетет социјале. Ня пиеса интернет порталеве, си де джатнджарјеве публике, чи организој на структурат политикета, цилјат им баштесин да и промовој на кандидатате тюре прзједијете пара кохшме парламентаре. Шембули мајри, ашто вандализми де месажет крцнуесен дај цивилит. Селија е цивилит, прсари ашто шањестере вандализмит ме месаже крцнуесе де офендуесе. Панели на оборин пасели со организатас, че предорет прембледија декларата про опинионин, ашто прембјусур, дрсам би панели на што вендосур ње леопата. Бишкрими ме лјого на организатас зона е лира, мене хернаната, јан та грисура, дрса парадерас јан хедур бетурина. Бидера ме мјет тъм прехта што гдендур фјаля наци. Кјо нукашт хера е пар цивилите јет шањестер. Првеќ се организата де прфаќсуесите сајан че јан важдимишнан сурмине националистове де радикалјове, мади еден га функционарите ларте партиве политикете цактуара де структураве политике. Мониторими и цивилит на диса дитете фундит ка шенуар би 50 растете джуха се уретјес, но шумица не растеве на ријетет социјале де на порталет на интернет. Сот до тиндајма диса расте. Джуха е уретјес. Ня вота пр Заевин, ашто ня вота пр Кријоминистр Шчиптар. Персони Никола Пејовски пр хап джухата у рейтјес на Фейсбук. Ај постојиња статус на профили не ти на Фейсбук. Ня вота пр Заевин де ля СДМ, ашто ня вота пр Кријоминистр Шчиптар, осе си шпрехен Шчиптар. Е по чорба Македонас. На статуси не ти, каа диса коменте че джиташту важдојната пр хапин джухане у рейтјес на база партијаке, етнике де фетаре. Но касње информата пр те на профилине ти на Фейсбук, га аште осе чварбан, да е ветмија дже че мун те конклюдоет си пас фотове да е статусеве те публикуара, аште че ај еште на антар осе активист и ВМРО да ПМНЕ. Джуха е у рейтјест, джабират шчиптарас, осе шчиптаришта, е и у рейна Македонасит Дерина Коцка. Твитер профили Деница МММ, Падјушим ње профил и рема, ашто плот ме туитат ме джухте чартата у рейтјес, национализам форте шпрехур дhe инкурајон падурим на та джиха формат. Екипи мониторуе си цивилит, мидис туитаве тјера ме прмбајтјата трупшме, врен се кјо плот профил и рейшем, осе бот, джихашту мерет ме ориджинан етнике те екипеве те организатас. Джуха у рейтјес дhe крцним пр активистин Ненад Јовановиќ. Активистит Ненад Јовановиќ и Андреј Туар крцениме публике на фачин ети на Фейсбук на лет убавши. Че ај нукдоте гудзојете даля на рук, па си упарачит на емисионин ветен ме вртетак та каналит ПЕС. На та цилин ај та се крео и ЛСДМС, Зоран Заев, нук иште габуар ме арите не марвешје с мегречина че нрешој ембрине вендит. Ма тепер пак ето расте ме джухта у рейтјес, лет зони на цивил медија МК де дрейт МК.